Jeste zadovoljni? Prezadovoljni. Prvi put? Prvi put. Znači doći ćete nam u Ravnu Goru i to. Obavezno. Kako ste vi zadovoljni? Odlično. Isto prvi put. Prvi put, bio sam u Ravnoj Gori ove godine. A bili ste? Sad sam se prijavio drugi put, njega sam povukao sa sobom. Da. Znači dobro. Dobar je. Bravo. To je to. Prvi put na ovoj utrci, drugi put na ovom tipu utrke. Bilo zadovoljni? Dobro, super je bio organizirana staza. Znači... Kako ste zadovoljni s utrkom? Zadovoljan sam s utrkom, bilo je puno blata i prepreka. Znači sve je bilo dobro? Je, sve je super. Prvi put? Na ovoj utrci da, prvi put. Znači doći ćete nam opet? Pa ako napravite ovako prvi put da. Hvala. Dobar dan. Kako vam bila naša utrci? Fenomenalno. Ovo mi je prvi put da nastupam na ovakvom tipu trke. Inače volimo jako trail i trčanje po planinama i ostalo, ali ovo je sad ajde malo izazov više. Ste zadovoljni? Jako sam zadovoljna. Očekivala sam puno teže prepreke, ali na kraju sam postavila da je u stvari sve se može proći i da je u stvari stvarno super i doživljaj. I... Znači onda se vidimo i u Ravnoj Gori. Pa prije na Hvaru. Je, prije na Hvaru, može, hvala vam. Hvala. Može par komentara u vezi utrke, ste zadovoljni? Pitajte, zadovoljni, staza je jako lijepa, prvi put? Pa da, tu kod nas da. A u Ravnoj Gori? Ne, nismo mi. Znači Gledamo vidimo ali se. Ali smo se već bavili s takvim sportom, pa ono. Znači sve je dobro. Ba, prva liga. Jako hvala. Teško i jako. Jako teško, to je cilj, ono jeste se smazali, jeste. Jesu, da. Dobro.